rekao to na sajmu. I, jel dobar prošli? Super. Dobar. Ne, nema mi ništa s ti, ovo je samo za pripomoć. Da, da, da. Ajda, sad. Samo ti, samo ti. Onda imaš od, od 200 lamica 6. Koliko je ovali? Koliko je ovali? 60 kuna. Ima, ima svega. Šta ste vi kupili? Pekli 100 komada sad. Samo ti, samo ti.